Prošlo je godinu i po dana od kako je počela izgradnja brze saobraćajnice, a još uvek nisu rešeni svi imovinsko-pravni odnosi na trasi. Porodica Milinković uz pomoć svojih komšija i onih koji su u sličnoj situaciji danas je blokirala radove na ovoj trasi, a kako ističe Slađana Milinković, eksproprisan im je i deo dvorišta, kao i pašnjak, pa su u velikom problemu, jer ovo domaćinstvo ima 32 krave. Nama je eksproprisana zemlja u Kućevnom placu. Godinu i po dana se borimo sa državom, ništa još uvek nije rešeno. Mi smo u velikom problemu, već sam pričala o tome, zbog stoke i zbog pašnjaka koji nam je oduzet. Godinu i po dana niko čuo naše molbe nije. Samo su izlazili, popisali i ništa se desilo nije. Da li je moguće da niko ne vidi vapaj jednog domaćinstva koje broji 8 članova, 3 maloletne dece, i koji imamo 32 grla trenutno sada, a imali smo 40. Da li je moguće da niko do sada nije rešio ništa? Od obećanja se ne živi. Da li je moguće da mi ne možemo finansijski više da izdržimo? Šta da radimo? Da pustimo krave ovde na trasu? Blokirali smo. Moramo da se borimo za naše. Još uvek sudski sporovi traju, ništa nam isplaćeno nije. Kako živeti? Ovo je, dakle, poslednje što i jedino što za sad možete da uradite, da blokirate put. Ovo je poslednje što možemo da uradimo, da blokiramo naše parcele, da izađemo u javnost, iznesemo naše probleme, ne bi li neko čuo i rešio. Milinkovići, Pimići, Marinkovići, Grbići složni su da je krajnje vreme da se problem reši, a imaju i zahteve od kojih neće odustati. Zahtevi su da se sudski procesi ubrzaju, da se naša stoka, za koju više ne možemo da je držimo, jer 40 metara od ovog novog puta nema gradnje, znači mi ne možemo da napravimo adekvatnu štalu za držanje stoke. A ovu štalu koju imamo, ona nije te namene za tu vrstu držanja u vezovima, jer mi smo imali taj pašnjak koji nam je eksproprisan. Naši poslovi i mi smo na ivici snage, jer mi bukvalno radimo danonoćno. Treba sve to odraditi, pomusti, nahraniti, spremiti hranu, a skučen prostor. Da nam se otkupi ta stoka, da nam se plati naša zemlja i da vidimo gde ćemo i šta ćemo, kako da živimo. Pre godinu i po dana Milinkovići su dozvolili da mašine uđu u njihov posed, ali smatraju da su prevareni jer im je rečeno da će plaćati penale ako mašine ne budu mogle da rade. Inače sam vlasnik ove parcele odavde na dole, koja je oduzeta pre godinu i po dana. Na lažno su me prevarili. Došli su i kazali su da ima je pravo. Nema je pravo. Ušli su i kazali su da ću platiti penale ako ih zaustavim. 26. aprila to je bilo. E sad sam čekao svaki dan, sve su dolazili, obećavali od danas do sutra, od danas do sutra, od danas do sutra. Međutim, nema ništa. Rešio sam danas, imam moje drugove prijatelje, došli su da vidimo šta ćemo. Tražimo da mi se isplati zemlja, da mi se stoka otkupi. Bilo koja cena, sad da ne majkava onda. Za 1,3 hektara Milinković kaže da je platio pošteno kada je kupovao, a sada neko hoće to džabe da mu uzme. Do sada je dobijao samo obećanja, ali ukoliko ne bude rešenja, spreman je da ide i dalje. Na prugu, a to ćemo leći ako ne dođu. Biće blokirana i pruga, Beograd, Valjevo, Bar i Putavna. Dragan Grbić je iz Popučaka i došao je da podrži komšije, jer kako kaže, to i njega čeka. Ljudi, došao sam da podržimo ove ljude ovde, za njino i manje. Isto tako mene čeka. Čekam mog pokojnog brata koji je umro pre skoro 40 dana ovoga puta. Šta da vam kažem? Ovo je bruka i sramota šta radi s nama. Evo, u Popučkama su u subotu rušili su 3 kuće. To je bugija, to je prašina, to ne možeš da živiš, niti hoće da popršću, ni znaš šta. Juče su došli da tovare. Ja im nisam dao da tovare dok nisu poprskali. To je strašno sa njima. Kad će se presuditi, kad će se ovo uraditi, to niko ne zna od nas. Šta će ovo biti? On misle da uzme džabe naše imanje. Neće ga uzeti. Pogotovo u moje neće ući nikad. Ja im dati neću. U moje nisu ušli, neću imati. Dok se ne reši, ne plati. Porodica Pivić nije dozvolila ulazak u svoj posed, pokrenut je sudski postupak i tako će biti sve dok ne bude isplaćena naknada za zemljište.
Radovi i dalje stoje tako kako stoje. Oni su došli do naših parcela od Lajkovca, od Valjeva i nisu ušli. Ja bih se sad vratila na ove zadnje padavine koje su bile i koje su se, Kolubara se izlila, sad manje više Kolubara, jaz koji ide gore od Lozničke vodenice i koji se uliva kod ovog prvog mosta odavde na nekih 150 metara. Znači, padavine su došle od Mionice, Ribnica i Lepenica su napunile korito Kolubare. Jaz je prihvatio vodu i nije mogao da je sprovede u korito Kolubare. Znači, direktno nam je bila kuća ugrožena. Izlazili su iz policije, napravili zapisnik, izlazili su iz mesne kancelarije, napravili su zapisnik i mislim da je sve otišlo u tužilaštvo. Mi smo skrenuli pažnju pre godinu i po dana Srbija vodama. Kakav problem imamo ovde u ovom plavnom području, oni su se izjasnili da ne postoje smetnje da izdaju vodne uslove putevima Srbije u redu, ali vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu. Eto, ja bi samo to toliko. Nama je rešenje donešeno 11. maja. 28. maja su putevi Srbije uložili žalbu na rešenje. A sudija je se izjasnila da je strahovit pritisak vršen na sud da okončaju postupak sa nama da bi ušli u posao da rade. Međutim, eto vidite, oni su sada uložili žalbu i vidjet ćemo dok će to biti. Mirko Marković iz Lukavca također je danas bio na blokadi i samo pita kada će se sve ovo okončati. Mi samo tražimo i poruka je od nas ovde, tražimo od države i državnih organa, sudova i puteva Srbije da budu brži. Da reše ove naše slučajeve koji su na sudu, koji još neki slučajevi da još nisu izašli na teren da konstatuju nešto što su propustili. To se sad razlači po godinu i po dve dana po sudovima, a oni su već godinu i po dve dana ušli nama u parcele. Kad će se to završiti? Kada? Znači još za dve, tri godine. A šta vi u stvari tražite? Pravednu eksproprijaciju? Tražimo ubrzanje sudskih presuda i da se ubrzaju sudski procesi. A šta je predmet sudskog procesa? Šta ste... Zemljište, neko, meni, na primjer, konkretno rasad, neki nekome su objekti. Svako ima neki problem, razumete, ali država treba samo da radi po tim predmetima. I da presudi jednog dana. I ako presudi, dajte presudu. Nema veze, i rok žalbe tamo, sve da se to odradi u ubrzanom postupku, obećali su nam ubrzan postupak država. Pa je li ovo ubrzano godinu i pol dana, već sudski postupci nisu ni na pola. Meni je sljedeće ročište zakazano za 6. oktober. To nije završno ročište, to će biti jedno u nizu ročišta. Da li je cena najspornija? Cena uopšte nije bitna. Nek presudi se, neko traži više, neko manje, neko ovako, neko onako. Svako ima neke svoje argumente. Ali je sud taj merodavan koji treba da donese zadnju završnu reč, a sud ne donosi. Velike probleme meštani Lukavca, Valjevske Loznice i Popučaka imaju i sa vodom koja nema gde više da otekne kada su velike padavine, pa su im imanja poplavljena. Žele da agoniju koja traje godinu i po okončaju, ali im je strpljenje pri kraju i kažu da im je dosta obećanja.